Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo zadatke sa brojevima i operacijama sa njima srednji nivo. U ovom zadatku imamo da je a jednako minus 5, da je b jednako minus a i da je c jednako apsolutnoj vrednosti od b. Potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. Dakle, imamo da je a minus 5, b će biti jednako minus a, odnosno to će biti jednako minus po zagradi minus 5. Dakle, umjesto ovoga pišemo minus 5, a to je dalje jednako kad se oslobodimo zagrade, ovaj minus i minus će dati plus, pa će to biti plus 5. Dakle, b je jednako plus 5. Imat ćemo da je c jednako apsolutna vrednost od b, odnosno apsolutna vrednost od 5. Apsolutna vrednost od 5 je 5. Čim imate apsolutne zagrade, dakle sve što je unutar tih apsolutnih zagrada, kad se skinu te apsolutne zagrade, mora postane pozitivno. I sad se vraćamo na rešavanje ovog izraza, dakle imamo 1 minus u zagradi minus apsolutna vrednost od a plus 3b puta 1 kroz 2c minus b. To je dalje jednako 1 minus apsolutna zagrada minus, umjesto a pišemo minus 5, dakle obavezno u zagradama, plus 3 puta umjesto ovog b pišemo 5. Zatvaramo apsolutne zagrade puta 1 kroz 2 puta, umjesto c pišemo 5 minus b, umjesto b pišemo 5. To je sada dalje jednako 1 minus apsolutna vrednost od, ovdje imamo minus minus 5, to će biti 5 plus 3 puta 5 množimo ovdje, to je 15 puta 1 kroz 2 puta 5 je 10 i minus 5, to je dalje jednako 1 minus apsolutna vrednost od 5 plus 15, to je plus 20 puta 1 kroz 10 minus 5, to je 5. To je sada dalje jednako 1 minus apsolutna vrednost od plus 20 je 20. Dakle, trudimo se kad izađe iz zagrada ovaj broj da bude pozitivan. Dakle, on je pozitivan, ali ovdje je prepisan ovaj znak minus, pa ispada da je negativan, puta 1 petina. I sad ovdje imamo da li prvo da oduzimamo 1 i 20 ili da množimo 20 i 1 petinu. Pa množimo 20 sa 1 petinom zato što je stara operacija množenja. Mi ovo 20 možemo predstaviti u obliku razlomka kao 20 kroz 1. I onda pre nego što to pomnožimo, gledamo da li nešto može da se skrati. Jedinicu prepišemo, možemo skratiti 25 sa 5, 5 podeljeno sa 5 je 1, 20 podeljeno sa 5 je 4, dakle imamo da je to minus 4 kroz 1 puta 1 kroz 1, pa kad to sredimo dobijemo da je to 1 minus, množimo gornji broj sa gornjim, 4 puta 1 je 4 kroz donji puta donji, 1 puta 1 je 1, odnosno to je jednako 1 minus, 4 kroz 1 je isto što i 4 podeljeno sa 1, odnosno 4. I sad da oduzmemo ova dva broja 1 minus 4, dakle oni su različitog znaka, čim su različitog znaka oduzimamo ih, prepisujemo kao znak rezultata znak ispred većeg broja, pa apsolutna vrednost i veća četvorka ispred nje je minus, prepišemo minus, oduzimamo 4 minus 1, to je 3, dobijemo da je rezultat minus 3. Sljedeći zadatak kaže izračunaj vrednost ovog izraza. Sad ovaj izraz može da se izračuna na više načina. Ovdje imamo i decimalne brojeve i razlomke. Možemo sve da prebacujemo u decimalne brojeve, a možemo sve i da prebacujemo u razlomke. Nekako mi se čini da ćemo mnogo lepše da dobijemo rešenje ovog zadatka tako što sve prebacimo u razlomke. Za početak ovdje imamo ovu jedinicu. Napisat ću da je to u razlomku 1 kroz 1 minus 3 četvrtine podeljeno sa 0,75, u obliku razlomka je 75 kroz 100. Kako prebacujemo decimalan prvi razlomak, pa prepišete ovo 75, a dole napišete dekadnu jedinicu koja će imati onoliko nula koliko imate cifara posle zareza, s obzirom da smo ovdje imali dve cifre, dole stavljamo dve nule, bit će kroz 100, da smo imali jednu cifru, bilo bi kroz 10, plus opet ista situacija oko pretvaranja, ovo 0,5 je zapravo petica gore, a dole će biti 10 jer smo imali posle zareza samo jednu cifru, pa dole imamo posle jedinice samo jednu nulu, plus 3 osmine podeljeno sa 3 osmine. To je sada dalje jednako. Ako želimo da oduzmemo ova dva razlomka, moramo da proširujemo, da dovedemo na najmanji zajednički ovu jedinicu i ovu četvorku. Najmanji zajednički za 1 i za 4 je 4, pa ćemo morati ovaj prvi razlomak da proširimo sa 4.
kad pomnožimo 1 puta 4, to je 4, 1 puta 4, 4, dakle bit će 4 četvrtine minus 3 četvrtine podeljeno sa, a ovdje imamo 75 stotina, 75 stotina može da se skrati sa 25 i gore i dole, pošto i 75 i 100 su deljivi sa 25, 70 podeljeno sa 25 je 3, 100 podeljeno sa 25 je 4, plus ovdje imamo 5 desetine i 3 osmine, moramo da ih dovedemo na najmanji zajednički, ako ne znamo ko je najmanji zajednički, negde sa strane nađemo najmanji zajednički od 10 i od 8, ja znam da je on 40, ali možemo i ovako peške da uradimo. Oba broja su deljiva sa 2, 10 podeljeno sa 2 je 5, 8 podeljeno sa 2 je 4, može opet sa 2, jer je četvorka deljiva sa 2, peticu prepišemo 4 podeljeno sa 2 je 2, opet delimo sa 2 jer dvojka može da se podeli sa 2, dvojka kad se podeli sa 2 ostane 1, može da se podeli na kraju i sa peticom i ostane nam ovde 1 i 1, kad pomnožimo sve ove brojeve dobijemo 5 puta 2 je 10 i 2 puta 2 je 4, 10 puta 4 je 40. Kako od ove desetke da dobijemo 40, pomnožit ćemo sa 4, kako od ove osmice da dobijemo 40, pomnožit ćemo sa 5. 5 puta 4 je 20 kroz 10 puta 4 je 40, plus ovdje imamo 3 osmine, množimo 3 puta 5, to je 15, kroz 8 puta 5 je 40, podeljeno sa 3 osmine, to je sada dalje jednako. Dakle, 4 četvrtine minus 3 četvrtine, to je zapravo 1 četvrtina, dakle, oduzimali smo 4 minus 3, to je 1, četvorku prepišemo, zagradu i nema potrebe, pišemo, podeljeno sa 3 četvrtine, plus, ovde sabiramo 20 plus 15, to je 35, dole prepišemo 40, čak i ovde nema potrebe više zagrada se piše, podeljeno sa 3 osmine, to je dalje jednako, sad ovo deljenje ovde zapravo pretvaramo u množenje, pa će to biti 1 četvrtina puta, čim deljenje pretvaramo u množenje, ovaj drugi razumak se obraća, pa će to postati 4 trećine, plus ovde ovo 35 četrdesetine možemo da skratimo sa 5, 35 podeljeno sa 5 je 7, 40 podeljeno sa 5 je 8, i sad opet ovo deljenje pretvaramo u množenje, napišemo umjesto podeljenog puta, a ovaj drugi razlomak obrnemo, znači više neće biti 3 osmine, nego će biti 8 trećine. To je dalje jednako, množimo ova dva razlomka, pre nego što ih pomnožimo, gledamo da li nešto može da se skrati, možemo skratimo četvorku i četvorku sa 4, 4 podeljeno sa 4 je 1 i 4 podeljeno sa 4 je 1. Ovde množimo gore 1 puta 1, to je 1, a dole množimo 1 puta 3, to je 3, plus ovde možemo skratimo osmicu i osmicu sa 8, ovde će biti 1, ovde 1, i ostane nam 7 puta 1, to je 7, kroz 1 puta 3, to je 3, dobijemo da je to 1 trećina plus 7 trećine, a to je zapravo 8 trećina, dakle kada saberemo 7 i 1 dobije se 8, 8 trećina to možemo da prebacimo i u mešovit broj, 8 kad podelim sa 3, količnik je 2, 2 puta 3 je 6 i ostatak je 2. Ovaj količnik je zapravo ceo broj kod mešovitog broja, ovaj ostatak je brojilac u ovom razlomku, a s obzirom da radimo sa trećinama, prepišemo trećinu i to je 2,2 trećine. Sljedeći zadatak, imamo ovdje dat neki izraz, nakon što izračunamo taj izraz, potrebno je da vidimo koliko je minus a, 1 kroz a je apsolutna vrednost od a. Dakle, imamo da je a jednako, ja ću naprijed zaka ga prepišem, minus 3 puta apsolutna vrednost od 2 minus 7, plus 5 puta apsolutna vrednost od minus 2 plus 3 plus 4. To je dalje jednako, minus 3 prepisujemo, ne radimo ništa, dakle, dok ne sredimo ovu apsolutnu zagradu. U apsolutnoj zagradi imamo 2 minus 7, potrebno je to da sredimo, ta dva broja su suprotnog znaka zato što je dvojka pozitivna, pa ih oduzimamo, 7 minus 2 je 5 i moramo da vodimo računa o predznaku, predznak će biti onaj znak koji je bio ispred broja koji je bio veći po apsolutnoj vrednosti, znači sedmica je bila broj koji je veći od dvojke, ispred njega je minus, prepisujemo minus, plus 5 prepisujemo puta, ovdje je također potrebno da sredimo ovu zagradu, ja sad ovdje imam tri broja, mogu da biram koje ću prvo da sabiram ili da oduzimam, biram da prvo sabiram trojku i četvorku, 3 i 4 kad saberem dobijem sedmicu i od te sedmice treba se oduzme minus 2, dakle 7 minus 2 to će biti 5 ili da kažemo plus 5. Zatvorimo apsolutnu zagradu, to je da je jednako minus 3 puta
apsolutna vrednost od minus 5 je zapravo broj 5. Dakle, kad nešto prođe kroz apsolutne zagrade, ono postaje pozitivno. Znači, čim se oslobodimo apsolutnih zagrada, mora bude pozitivan broj, plus 5 puta apsolutna vrednost od 5 je 5. To je dalje jednako minus 3 puta 5, to je minus 15, plus 5 puta 5, to je 25. Mi možemo i ovo da opranemo da nam bude lakše, napišemo da je to plus 25 minus 15, plus 25 minus 15 je 10. Dakle, dobili smo da je A jednako 10. Ako je A jednako 10, koliko je onda minus A? Minus A je zapravo minus 10. To je prvo ovo rješenje ovog dela zadatka koji se traži. Onda imamo koliko je 1 kroz A. Pa 1 kroz A je 1 kroz A, smo dobili da je 10, znači to je 1 desetina, ili ako hoćete u decimalnom zapisu je to 0,1. I na kraju imamo apsolutna vrednost od A. Potrebno je nađemo koliko je apsolutna vrednost od 10. Apsolutna vrednost od 10 je zapravo 10. Dalje je potrebno da izračunamo vrednosti ovih izraza. Imamo u zagradi 3 četvrtine minus 1 polovinu, želimo da izvršimo to oduzimanje, ali ne možemo da ih oduzmemo dok ih ne dovedemo na zajednički, pošto dole u prvom razlomku imamo četvorku, u drugom razlomku imamo dvojku, moramo da nađemo najmanji zajednički sadržalac za 4 i za 2, to je zapravo četvorka, tako da ćemo ovaj prvi razlomak da proširimo sa 2, pošto ovu dvojku moramo množimo sa 2 da bi se dobila četvorka. Ovu četvorku, s obzirom da je već četvorka, ne moramo da množimo ni sa čim, ili eventualno ajde sa jedinicom, čisto ovako da kao i onda je sa nečim množen. Dakle, 3 četvrtine prepisujemo, minus, proširujemo, dakle, ovaj drugi razlomak sa 2, 1 puta 2 je 2, 2 puta 2 je 4 i puta 4. To je dalje jednako, 3 četvrtine minus 2 četvrtine, znači dalje smo na četvrtinama, oduzimamo gore 3 minus 2, 3 minus 2 je 1 puta, prepisujem ovu četvorku, ali tu četvorku ću sada napišem kao razlomak da bi lakše pomnožio ove razlomke. Četvorka, kad je prebacimo razlomak, je zapravo 4 kroz 1 i to je sada dalje jednako. Množimo ova dva razlomka, ali pre nego što ih pomnožimo, gledamo da li nešto može da se skrati. Možemo da skratimo četvorku i četvorku sa 4. 4 kad podelimo sa 4, dole bit će 1 i gore 4 kad podelimo sa 4, bit će 1. Dakle, imat ćemo razlomke 1 kroz 1 puta 1 kroz 1, a to je zapravo, gore imamo 1 puta 1 je 1 i dole 1 puta 1 je 1, to je 1 kroz 1, a 1 kroz 1 je zapravo jedinica. Sad imamo razlomak pod B, 3,2 puta ova zagrada, prvo da rešimo situaciju u zagradi, prepišemo 3,2 puta, sad možemo negde sa strane da saberemo 4,3, 5,7, 3 plus 7 to je 10, 0 pišemo 1, pamtimo, 1 i 4 je 5 i 5 je 10, znači to je 10,0, a to 10,0 možemo da napišemo i samo kao 10. Ja sam ovde stavio zagradu, mada nema potrebe, znači napišemo da je to puta 10 i sad je potrebno da ovo izmnožimo. Kako mi sad množimo sa desetkom? Čim množimo sa desetkom, to znači da ovaj zarez pomeramo za jedno mesto udesno. Tako da taj zarez kad pomerimo za jedno mesto udesno, broj koji dobijemo bit će 32. Da smo ovde imali da množimo sa 100, onda taj zarez ide dva mesta udesno. Znači koliko nula imate, to u ovoj dekadnoj jedinici toliko mesta idete udesno. Potrebno je sada da izračunamo vrednost ovog izraza A, a zatim da izračunamo vrednost ovog malo komplikovanijeg izraza. Dakle, ja ću na przaka prepišem koliko je A, a jednako 1,5 plus 1,5 podeljeno sa apsolutnom vrednošću od minus 0,5 minus 2 podeljeno sa 0,5. Mi sad ovde imamo više načina kako ovo može da se rešava, možemo sve da prebacimo u razlomke, postoje učenici kojima je jednostavno lakše da ovakve zadatke reše tako što će ovo da prebaci u razlomke i nema nikakvih problema, dakle dobit će se isti rezultat, a možete da radite i sa decimalnim brojevima. Ja sam u ranim primjerima prebacio ovo u razlomke, a sad ajde probat ću da uradim kao decimalne brojeve. Vidite, ovde imate 1,5 i sabira se sa 1,5, ali ovo 1,5 se deli sa ovom zagradom. Pa deljenje je operacija koja je starija, odnosno ima veći prioritet, tako da ova dva nećemo da sabiramo. Ako saberete ta dva, odmah ste pogrešili u zadatku, nego morate ovo 1,5 da prepisujete, a ova dva da rešavate, znači da delite 1,5 sa ovom zagradom. Znači, bit će plus 1,5 podeljeno sa
potrebno je da nađemo koja je apsolutna vrednost od minus 0,5. Znači, kad se nađe neki broj u apsolutnoj zagradi, čim izađe iz apsolutne zagrade mora postane pozitivan. Znači, to će biti 0,5 minus, ovde prepisujemo 2 podeljeno sa 0,5. Opet, ovde prvo šta ćemo da radimo, to je da delimo ovu dvojku i 0,5, a nećemo da oduzimamo 0,5 i minus, jer je deljenje i ovde stara računska operacija. To je dalje jednako, 1,5 prepisujemo, plus, jer sad ako hoćemo da podelimo ova dva broja, mi ne možemo da ih delimo ako delilac u sebi ima zarez. Vidite, ovde ima 0,5, on ima zarez, pa mora taj zarez da se skine. Kako skidamo taj zarez? Pa proširimo sa 10. Znači, pomnožimo sa 10 taj decimalan broj. Ali da se rezultat deljenja ne bi promenio, moramo i deljenik da pomnožimo sa 10. Šta znači množenje sa 10? Znači da zarez pomerate za jedno mesto udesno. Znači, ovde je bio zarez za jedno mesto udesno, sad više nije 1,5, nego je 15, podeljeno prepišemo. Ovde imamo 0,5 za jedno mesto udesno, to će biti 5. Minus, opet ovde imamo istu situaciju, deljenik je 0,5, pa moramo da, pardon, delilac je 0,5, pa moramo da ga proširimo sa 10, a i deljenik ćemo isto sa 10. Dvojku kad pomnožimo sa 10, to je 20, 0,5 sa 10, dobit ćemo 5. I sad je dosta lakše da se uradi ovaj zadatak, 1,5 prepišemo, plus 15 podeljeno sa 5 je 3, minus 20 podeljeno sa 5 je 4. To je dalje jednako, sad sabiramo 1,5 i 3, to je 4,5, i minus, ovde imamo četvorku, dakle 4,5 minus 4, to će biti 0,5. Vi možete i da potpišete, znači to bi bilo 4,5 minus 4, to 4 napišete kao 4,0 i samo oduzimate 5 minus 0,5, 4 minus 4, 0. E sad, potrebno je da nađemo koliko je minus 1 kroz a plus 3,5. S obzirom da ovde imamo razlomak, mi možemo ovo 1,5 recimo da prebacimo i to samo da nam bude kao neki razlomak. U obliku razlomka 0,5 je 5 desetina, ali tih 5 desetina možemo dalje da uprostimo do nesvodljivog razlomka, dakle možemo da skratimo i gore i dole sa 5, 5 podeljeno sa 5 je 1, 10 podeljeno sa 5 je 2, dakle 0,5 je zapravo jedna polovina. Tako da ćemo umesto ovog a ovde da pišemo jednu polovinu, znači to je dalje jednako minus 1 kroz jedna polovina plus 3,5. To je dalje jednako, je sad ovde ovu jedinicu gore, ja mogu da napišem kao razlomak 1 kroz 1 i da dobijem dvojni razlomak. I sad da sredim taj dvojni razlomak, dvojni razlomak može se sredi na više načina. Ovu glavnu razlomačku crtu možete umesto nja napišete znak podeljeno, pa bi to bilo, na primjer, 1,1 podeljeno sa jednom polovinom i onda na taj način rešite taj razlomak. Minus ovde mogu da stavim ispred. Ili drugi način je da množite spoljašnji sa spoljašnjim, 1 puta 2, i da pišete gore u brojocu i da množite unutrašnji s unutrašnjim 1 puta 1 i da pišete dole u imenjacu. A ovo plus 3,5 prepišemo. To je sada dalje jednako, minus 1 puta 2 je 2, kroz 1 puta 1 to je 1, plus 3,5, to je dalje jednako, minus 2 kroz 1 je zapravo minus 2, pa plus 3,5. Meni je ovo komplikovano, želim da ih obrnem, mogu da im promenim mesta, rezultat se neće promeniti, dakle da to bude plus 3,5 minus 2, plus 3,5 minus 2 je 1,5, ili ako hoćete negde sa strane 3,5, od njega oduzmete 2, 2 je zapravo 2,0, 5 minus 0 je 5, 3 minus 2 je 1, dobijete da je rezultat 1,5. Sljedeći zadatak, ovde imamo neku tabelu i po vrstama i po kolonama imamo date neke vrednosti, tamo gde budu jednake vrednosti potrebno je da obojimo kružić. E sad ajmo prvo da rešimo ovaj izraz ovde, apsolutna vrednost od 3 minus 5 puta minus 4. To je dalje jednako, apsolutna vrednost se prepisuje, trojku prepisujemo jer ovde imamo kod petice operaciju oduzimanja, operaciju množenja, stare operacije množenja, pa ćemo prvo da množimo ovu peticu sa minus četvorkom ili minus peticu sa minus četvorkom, kako god možete, recimo minus 5 puta minus 4. Ti brojevi su oba su negativna, pa minus i minus kad se množe daju plusa, 5 puta 4 to je 20. I onda dobijemo da je to apsolutna vrednost od 3 plus 20, a to je apsolutna vrednost od 23, a to je 23.
onda imamo apsolutna vrednost od minus 5 plus 65 podeljeno sa 5. Opet ista priča, ovdje imamo plus kod 65-ice, imamo podeljeno, pa prvo ćemo da delimo. Minus 5 prepišemo, plus 65 delimo sa 5, možete negde sa strane slobodno da ga podelite, ja već znam na pamet da je to broj 13, dakle količnik je 13, i to je dalje jednako, mogu ova dva broja da obrnem, da sabircima zameni mesta, zbir se neće promeniti, dakle imamo 13 minus 5, odnosno plus 13 minus 5, a to je apsolutna vrednost od 7, apsolutna vrednost od 7 je 7. I na kraju imamo ovde u ovoj prvoj koloni 3 puta minus 3 plus 7, da je jednako, sad ovu trojku prepisujemo, rešavamo zagradu, minus 3 plus 7 je kao i da sam napisao plus 7 minus 3. To je jednako apsolutna zagrada od 3 puta 7 minus 3 je 4, apsolutna vrednost od 3 puta 4 to je apsolutna vrednost od 12, apsolutna vrednost od 12 je 12. Ajmo sada da rešavamo u ovom prvom redu ove vrednosti ovih izraza što imamo, dakle imamo apsolutna vrednost od 18 minus 6, to je apsolutna vrednost od 12, a to je 12. Znači ovde dobijem da je rezultat 12, ovde sad nećemo imati mesto, ovde je bilo 23, ovde je 7 i ovde je 12. Znači imali smo situaciju da je ovde 12 i da je ovde 12, tako da ovde ćemo da obojimo kružić, dakle u tom redu, u toj koloni je vrednost 12, onda imamo apsolutnu vrednost od 7 puta 3 plus 2, to je apsolutna vrednost od 7 puta 3, to je 21 plus 2, to je jednako apsolutna vrednost od 23, a to je 23, znači ovde smo dobili da je rezultat 23, ovde 23 i ovde, dakle, bojimo kružić ovde i na kraju imamo minus 16 podeljeno sa minus 20, pardon, podeljeno sa minus 2, to je dalje jednako, minus 16 podeljeno sa minus 2, to je 8, znači imamo apsolutnu vrednost od 8, a to je 8, dakle ovde smo dobili da je vrednost 8, samo da vidimo, aha, ja sam ovde pogrešio, ovde 13 minus 5 nije 7, nego je 8, i ovde je 8, tako da ovde imamo da je rezultat 8 i zaokružujemo ovaj kružić ovde, jer po ovoj trećoj koloni je 8 i po drugom redu je 8. To je to što se tiče ovog zadatka. U sledećem zadatku imamo date izraze A i B, potrebno je da izračunamo njihove vrednosti, a zatim da odredimo koji od ta dva izraza veći i za koliko. Evo prvo da nađemo vrednost izraza A. Prvo rešavamo situaciju u ovoj apsolutnoj zagradi. Prepisivat ćemo ovo 0,5, pošto između 0,5 i 0,8 je minus, a između 0,8 i 0,4 je podeljeno. Podeljeno je stara računska operacija, tako da ćemo prvo da vršimo ovde deljenje. E sad, problem kod deljenja ovde je zato što imamo delilac 0,4 da ima u sebi zarez. Ne bi smeo da bude decimalan broj, pa ćemo morati da ga proširimo. Proširit ćemo ga sa 10, da on više ne bi bio decimalan broj i postaje ceo broj. Dakle, 0,4 kad pomnožimo sa 10 postaje 4. Takođe moramo i ovo minus 0,8 da proširimo sa 10 da se vrednost ne bi promenila i dobit ćemo da je to minus 8. Znači imat ćemo da je tu minus 8 podeljeno sa 4, malo ružno je ovde ispalo, nema veze, plus 3 četvrtine prepisujemo. To je dalje jednako 0,5, ovde imamo minus 8 podeljeno sa minus 4. Minus prepisujemo, 8 podeljeno sa 4 to je 2 i plus 3 četvrtine. To je sada dalje jednako, ovde imamo 0,5 minus 2, različitog su znaka 0,5 je pozitivno, tako da ćemo da ih oduzimamo. Dvojka minus 0,5 mi možemo to da napišemo i da potpišemo dvojku kao 2,0, 0,5 prepišemo i oduzimamo, to će biti 0 minus 5 ne može, pa pozajemljamo od ove dvojke, ovde će biti jedinica, ovde neće biti 0 nego 10, 10 minus 5 je 5, 1 minus 0 je 1, znači to će biti apsolutna vrednost od 1,5 i plus 3 četvrtine.
odnosno to će dalje biti jednako apsolutna vrednost od 1,5 je 1,5 plus 3 četvrtine. E sad možemo da ovaj zadatak rešimo na dva načina, ili ovo 1,5 da prebacujemo u razlomak, ili 3 četvrtine u decimalan broj, recimo možemo 3 četvrtine u decimalan broj. Ovde uzmemo i proširimo taj razlomak sa 25 i dobijemo da je to 1,5 plus 3 puta 25 je 75, 4 puta 25 je 100, dakle to će biti 75 kroz 100, 1,5 prepišemo, 75 kroz 100 je 0,75. I onda sabiramo ova dva decimalna broja, imamo 1,5 i plus 0,75, ovo 1,5 možemo napišemo i kao 1,50, 0 plus 5 je 5, 5 plus 7, 12, 2 pišemo 1, pamtimo, 1, 1, 2, dakle dobijemo da je to 2,25. Toliko je A, mogu i ovako da ga stavim i da ga označim, da kasnije se vratimo na njega kad budemo radili drugi deo zadatka. Ajmo da nađemo koliko je B. Ovde kod ovog B opet imamo situaciju da od dvojke oduzimamo ovu zagradu i ovu zagradu množimo sa 0,6. Pa prvo ćemo tu zagradu da množimo sa 0,6 zato što je množenje stare računske operacije. Dakle, dvojku prepisujemo, minus prepisujemo, a ovo ćemo da množimo. E sad morat ćemo da ih dovedemo na isto, dakle ili oba da budu razlomci ili oba da budu decimalni brojevi, svejedno je da mogu da budu recimo razlomci. Dakle, prepišemo ovo minus 5 osmine puta 0,6, mogu napišem kao 6 desetine, to je dalje jednako 2 minus, prepisujemo i sad množimo ove minus 5 osmine sa 6 desetine. Mi to možemo pre nego što pomnožimo da skratimo, možemo skratimo peticu i desetku sa 5, 10 kad podelimo sa 5 to je 2, 5 kad podelimo sa 5 to je 1 i možemo skratimo 8 i 6 sa 2, 6 kad podelimo sa 2 to je 3, 4 kad podelimo sa 2 to je 2, dakle imat ćemo da je to minus 1 četvrtina puta 3 polovine. To je dalje jednako 2 minus, minus 1 četvrtina puta 3 polovine, prvi ovaj broj je negativan, drugi je pozitivan, rezultat će biti negativan, 1 puta 3 je 3, 4 puta 2 je 8. To je dalje jednako, sad je potrebno da se oslobodimo od ove zagrade, bit će 2, ovaj minus i minus kod oslobađanja zagrade će dati plus, i ovdje imamo 3 osmine. Sad kad imamo broj razloma koji se sabiraju, mi možemo bukvalno da ih zalepimo jedan za drugi, znači to će biti 2 cela i 3 osmine kao mešovit broj. Možemo da ga prebacimo recimo i njega, recimo ajde, isto u decimalan broj kao ovaj prvi što smo uradili. Ako hoćemo da prebacimo u decimalan broj, proširujemo sa 125, dvojku prepisujemo, 3 puta 125 je 375, 8 puta 125 je 1000, dakle to je 2,375 hiljaditina, odnosno 2,375, toliko nam je B. E sad, u drugom delu zadatka kaže potrebno je da odredimo koji od ta dva izraza veći i za koliko. Čim kaže za koliko je veći, onda ćemo mi morati ta dva broja da oduzimamo da im nađemo razliku. A da je u zadatku bilo koliko puta je veći, onda bismo mi te brojeve delili. Ili koliko puta je manje. Kaže za koliko je veći, onda ih oduzimamo. Poduzimamo manji od većeg. Veći je ovde 2,375, znači B je veći, pa od tog B oduzmemo A. Dakle, oduzimamo 2,375 minus 2,25. Tu možemo dodamo i nulu na kraju ovde da bude kao 2,250. Znači imamo 2,375 minus 2,250. 5 minus 0 to je 5, 7 minus 5 to je 2, 3 minus 2 to je 1, 2 minus 2 to je 0. Dakle, oni se razlikuju za 0,125. Ili ako prebacimo u obliku razlomka to bi bilo 125 kroz 1000, pa može se skrati sa 125 i to bi bilo jedna osmina. Znači razlikuju se za 0,25, odnosno za jednu osminu. Sada je potrebno da odredimo vrednosti izraza u tabeli. Imamo ovde vrednosti za A, potrebno je da nađemo kolike su vrednosti, apsolutna vrednost od A, znači kad ubacimo nešto u ove apsolutne zagrade, taj prvo mora bude pozitivan, ovde imamo 0,5, pa kad ga ubacimo u apsolutne zagrade i dalje pozitivan kad izađe iz tih zagrada, dakle i dalje 0,5, a kad imamo minus 3 petine,
ono postaje pozitivno, tako da apsolutna vrednost naravno od minus 3 petine će biti 3 petine. Sad ovdje imamo minus b, odnosno bukvalno da menjamo znak svim ovim b-ovim. Ovdje smo kod b imali da je minus 11, kad mu promenimo znak to će biti bukvalno minus minus 11, odnosno to je plus 11. Znači ovdje je plus 11, imamo 10 kroz 21, menjamo mu znak to će biti minus 10 kroz 21. Onda ovdje imamo apsolutna vrednost od a puta minus b, bukvalno množimo ova dva broja, gledamo ove dve kolone. I šta tu dobijamo? Množimo 0,5 sa 11. To je bukvalno kao 5 da smo pomnožili sa 11. 5 kad smo pomnožili sa 11 dobilo bi se 55. I onda gledamo gde stavljamo decimalu. Dakle, gledamo koliko imamo decimalnih brojeva među ovim činiocima. Dakle, imamo samo jednu cifru posle zareza ovde, tako da ćemo i u rešenju imati jednu cifru posle zareza. Znači, stavimo ovde zarez i posle njega jednu cifru. Dakle, to će biti 5,5. Onda imamo situaciju da potrebno je da nađemo koliko je 3 petine puta minus 10 kroz 21. Znači 3 petine puta minus 10 kroz 21, to je dalje jednako. Skratimo 3 i 21 sa 3, ovde 1, ovde 7 i skratimo 5 i 10 sa 2, ovde će biti, sa 5 ovde će biti 1, ovde 2. Imat ćemo, dakle, da množimo jednu jedninu puta minus 2/7. 1 kad množimo sa 2, to je 2. 1 kad množimo sa 7, to je 7. Kad množimo pozitivan broj sa negativnim, rezultat je negativan, dakle, to je minus 2/7. Ovde sad potrebno nađemo minus c, dakle, obraćamo znakove ovim c-ovima. Ovde smo imali jednu sedminu, ovde pišemo da je to minus, pardon, minus 1,7, ne jedna sedmina. I ovdje imamo minus 4/7, obrnemo znak, to će biti plus 4/7. I na kraju množimo ova dva broja, to već imamo tu kolonu i od njega oduzimamo minus c. Znači, bukvalno ovdje imamo ovaj 5,5 i od njega oduzimamo minus c, a minus c ovdje minus 1,7. Znači, to je 5,5, minus i minus daje plus plus 1,7, to će biti jednako 5 plus 7, to je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 5 plus 1 je 6, i ovo je 1 što smo pamtili 7, dakle rezultat je 7,2. I na kraju opet imamo ova 2, dakle minus 2/7 prepišemo, pa minus minus c, to je minus pa u zagradi plus 4/7, odnosno to je minus 2/7, minus 4/7, istog su znaka, tako da te brojeve sabiramo, taj znak prepisujemo, 4 i 2 je 6 i to li imamo kroz 7, znači to je minus 6/7. Sljedeći zadatak, potrebno je da izračunamo vrednosti ovih izraza. Pod a imamo ovaj izraz sa celim brojevima, dakle u ovoj zagradi prvo ovo minus 27 prepisujemo i ovaj minusa, rešavamo situaciju u ovoj apsolutnoj zagradi, ova dva broja su istog znaka, prepisujemo taj njihov isti zajednički znak, a ta dva broja sabiramo, 4 plus 9 to je 13, 3 pišemo, 1 pamtimo i sabiramo, 1 i 5 to je 6 i ovaj 1 što smo pamtili to je 7, podeljeno sa 9 puta, pa ćemo opet da rešimo ovde situaciju u zagradi, minus 3, minus 2, to je minus 5, jer prepisujemo taj isti znak, pošto su istog znaka, znak prepisujemo, prve sabiramo, 3 plus 2 je 5 i plus 15. To je dalje jednako, minus 27, minus apsolutna vrednost od minus 73 je plus 73, ili možemo napišemo samo 73, kako god odgovara. Možete ako hoćete i u zagradi, pa plus 73, sve jedno je. Podeljeno sa, ovdje imamo 9 puta minus 5, 9 puta minus 5 je minus 45 i plus 15. To je dalje jednako, minus 27, minus 73, prepišemo minus pošto je zajednički, sabiramo 27 i 73, to će biti 100, podeljeno sa, ovdje imamo minus 45 plus 15, različitog su znaka, oduzimamo ih,
45 minus 15, to će biti 30. Gledamo znak rezultata. Znak rezultata će biti preznak ispred većeg broja po apsolutnoj vrednosti. Veći broj je 45, ispred njega je bio minus, pa ćemo i ovdje stavimo minus. Stavit ćemo zagradu da odvojimo ovo podeljeno i minus. I delimo ove brojeve. Ovaj znak podeljeno možemo da tretiramo i kao razlomačku crtu, pa možemo napišemo da je to minus 100 kroz minus 30. Ovaj minus i minus će nam dati plus. Možemo skratimo po jednu nulu, odnosno da skratimo sa 10 i gore i dole, i dobit ćemo da je rezultat 10 trećine, ili ako prebacimo u mešovit broj, to će biti 3,1 trećina, dakle 10 kad se podeli sa 3, količnik će biti 3, a ostatak 1, 3 cela pišemo ovde, a ostatak pišemo gore u imeniocu, a s obzirom da radimo sa trećinama, tu trećinu prepišemo. Ajmo da uradimo zadatak pod B. Imamo da je to jednako 4 petine prepišemo, podeljeno prepišemo, 1,1 prepišemo puta, a sad je potrebno ova dva broja da saberemo. Ne možemo da ih saberemo dok ih ne dovedemo na najmanji zajednički sadržalac. Tražimo najmanji zajednički za 4 i za 3. S obzirom da su uzajamno prosti brojevi 4 i 3, najmanji zajednički se dobija kad ih međusobno pomnožimo. Trojku sa četvorkom, četvorku sa trojkom, to je 12, dakle prvi ovaj razumak množimo sa 3, drugi razumak množimo sa 4. Imaćemo minus 1 puta 3 je 3, 3 puta 4 je 12, minus 1 puta 4 je 4, 3 puta 4 je 12. To je dalje jednako 4 petine podeljeno sa 1,1, to je 8/7 puta. Sad ova dva broja sabiramo, prepisujemo znak minus, pošto je zajednički za oba ta broja, 3 plus 4 to je 7, pa kroz 12, to je dalje jednako 4 petine podeljeno sa, sad ove brojeve množimo u zagradi, ali pre nego što pomnožimo gledamo da li nešto može skratiti, možemo skratiti sedmicu i sedmicu sa 7, ovde će biti 1, ovde 1, skraćujemo 8 i 12 sa 4, 12 kad podelim sa 4 to je 3, 8 kad podelim sa 4 to je 2, dakle ostaće nam u zagradi 2 kroz 1 puta minus 1 kroz 3, to je dalje jednako 4 petine podeljeno sa 2 puta 1 to je 2, 1 puta 3 to je 3, prepišemo minus, pošto je prvi bio pozitivan, drugi negativan, onda će rezultat biti negativan. To je dalje jednako 4 petine, deljenje prebacujemo u množenje, dakle umjesto podeljenog pišemo puta, a ovaj drugi razlomak napišemo recipročno, odnosno opravnemo ga, i to će biti minus 3 polovine. To je dalje jednako, pre nego što pomnožimo ove razlomke gledamo da li nešto može se skrati, možemo skratimo 4 i 2 sa 2, 2 podeljeno sa 2 je 1, 4 podeljeno sa 2 je 2. Ovde množimo 2 puta 3, to će biti 6, i množimo 5 puta 1, to je 5. Gledamo znak rezultata, prvi razlomak je bio pozitivan, drugi negativan. Kad množimo pozitivan i negativan razlomak, rezultat je negativan. Dobili smo da je to minus 6 petina. Sad ako hoćemo to da napišemo u obliku mešovitog broja, 6 kad podelimo sa 5, dobit ćemo da je količnik 1 i ostatak 1, pa je to 1,1 petina, pošto radimo sa petinama, minus prepišemo, ili ako hoćete u decimalnom zapisu da vidite koliko je to, proširite ovaj razlomak sa 2 i dobit ćete da je to minus 12 desetina, minus 12 desetina je minus 1,2. I ovim smo rešili ove izraze. Sad ovde imamo da je dato m da je 2 trećine i n da je minus 1,1 polovina, potrebno je da odredimo vrednosti ovih sledećih izraza. Potrebno je da nađemo kolika je apsolutna vrednost od m. Apsolutna vrednost od m je zapravo apsolutna vrednost od 2 trećine, a apsolutna vrednost od 2 trećine je 2 trećine, dakle taj broj koji je ušao u te apsolutne zagrade, kad izađe iz njih mora da bude pozitivan, on je bukvalno već i pozitivan, samo je potrebno da ukinemo te zagrade. Onda imamo ovde minus m, bukvalno se pitamo koji je to suprotan broj od ovog broja m. Imali smo da je m 2 trećine, pa suprotan je, dakle, minus 2 trećine, dodamo mu ovaj preznak minus. Onda imamo 1 kroz m, to je bukvalno 1 kroz 2 trećine. Sad ovo možete da rešite na dva načina, možete da rešavate kao dvojni razlomak, a možete i ovu glavnu razlomačku crtu da prebacite da to bude operacija deljenja. E sad, ako bi to bilo, ajde, ja ću na dva načina da uradim ovaj zadatak. Ako bi bio dvojni razlomak, vi ovaj prvi broj gore što je 1 napišete kao 1 kroz 1 i množite 1 puta 3,
to će biti 3 puta 1, odnosno 1 puta 3, pišemo gore iznad razlomačke crte, a dole pišemo 1 puta 2 i to izračunamo. To je 1 puta 3 je 3, 1 puta 2 je 2, to je 3 polovine, ili ako hoćete u obliku mešovitog broja 1 celo 1 polovina, ili u obliku decimalnog broja 1,5, kako god hoćete. Ili možete ovu glavnu razlomačku crtu posmatrati kao deljenje, znači tu smo bukvalno imali 1 kroz 1, pa podelite sa 2 kroz 3. I to je dalje jednako 1 kroz 1, umjesto podeljenog napišete puta, a ovaj drugi razlomak koji je delilac obrnete, napišete ga da je to 3 polovine i dobijete isti rezultat, 1 puta 3 je 3, 1 puta 2 je 2. Sad ovde nam je pod D da nađemo kolika je apsolutna vrednost od N, to je zapravo apsolutna vrednost od minus 1,1 polovina, čim izađe ovaj broj iz ove apsolutne zagrade on mora postane pozitivan, u zagradi je bio negativan, znači postaje pozitivan, bit će da je to 1,1 polovina. Ovde imamo minus n, znači potrebno da nađemo koji je suprotan broj od n, znači minus taj prepišemo i napišemo koliko nam je n. N nam je po tekstu zadatka minus 1,1 polovina. Ova dva minusa ne mogu jedan pored drugog, pa ćemo staviti zagradu. Kad se oslobodimo zagrade, gledamo šta daju ovaj minus i minus, minus i minus daju plus, pa je to plus 1,1 polovina. Na kraju ovde imamo 1 kroz n, ja sad ne mogu tu da napišu što je rajdi, možemo, znači jedinicu prepišemo, a umesto n napišemo minus 1,1 polovina. Opet dobijemo dvojni razlomak, ali ne možemo da ga rešimo dok ovaj dole mešoviti broj ne prebacimo razlomak. Znači, gore će nam biti jedinica, a dole ovo prebacujem 1,1 polovina. Dakle, množite 2 puta 1, to je 2, i dodajete ovu jedinicu gore, to je 3, pa ovu dvojku prepišete, pošto radimo sa polovinama. Dakle, to će biti 3 polovine, ovo 1,1 polovina i ovaj predznak minus prepišemo. Opet ovu jedinicu mogu napišem u obliku razlomka kao 1 kroz 1 i da množim spoljašnji sa spoljašnjim i da pišem gore, to će biti 1 puta 2 i množim unutrašnji s unutrašnjim 1 puta 3, to pišem dole. Ovaj znak minus što imate, možete da ga napišete bilo gde, možete da ga napišete ili ispred razlomačke crte, ili možete da ga napišete gore u brojocu ili dole u imenicu, sve jedno. Ajde, ja sam ga napisao ovako kod razlomka, to je dalje jednako minus, taj prepišemo, 1 puta 2 je 2, 1 puta 3 je 3 i ovim smo rešili ovaj zadatak.